Hvala Bogu, imamo prinovu. Zlatana, učuti kad ti kažem. Oprasila nam se svinja. Njih 11. Ne zna se koje je lepše. Alo, ko je to? A zete, ti si? Nisi ti? Pa ko je to? Moj pokojni otac! Ako vi nemate šta da jedete, onda nema niko. Da, ali kuvanog, kuvanog. Idu kurac, jer ti kuvam svaki dan. A šta ti danas kuvala kuvani kupus? Pa šta hoćeš? Pa brate, nešto kuvano drugo. Ko je kuvano? Kaži mi ko je. Vidim se, vidim se. Smejem se. Evo me, tu sam, oči, nos, usta. Evo ti ga. Jako je dobra.